Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Teger. Ja sam za danas izabrala jednu od najljepših i najposećenijih beogradskih pijaca. To je pijaca na Kaleniću. I hajde zajedno da vidimo šta nam ova pijaca se lepo sveže, ali pre svega zdravo nudi. Kada dođem na ovu divnu Kalenić pijacu, naravno, sada je takav period da većinom pričamo o turši i ovim gotovim proizvodima, zato što nemaju mlade domaćice toliko vremena da spremaju. Dobar dan, moje veliko poštovanje. Odakle nam dolazite? Dobar dan, ja sam Tanja Begić, dolazim iz Velikog Mokrog Luga. Dakle, tu ste blizu? Yes. A opet dovoljno udaljeni od grada da možete da spremate sve ove divne proizvode. Želim da krenemo od početka, ali ne znam gde je početak. Pa morate sami da izaberete da li je sa desne strane ili sa leve strane. Ne zna se odakle je zdravije. Yes. Ajde da krenemo sa desne strane, pre svega ajvar je tu, imamo paradajz i neke posebne proizvode, to ćete vi da nam ispričate šta se tu nalazi. Pa to je špargla ili asparagus, kiselo, znači kada je bila sezona špargle, ostavljala sam. I ovo je sušeni paradajz u maslinovom ulju, belom luku i origano i peršun. Kako ljudi reaguju i gde pronalazite inspiraciju? To nisu uobičajeni recepti za srpsko podneblje. Nisu, ali što bi rekao moj suprug, tebi svašta pada na pamet. Pa nešto malo i na internetu, nešto i mušterije daju predlog, tako da... Da li sugerišu ili možda i traže neki proizvod koji nemate i onda baš zbog njih upravo se odlučite na to da donesete još jednu činiju? Da. Tako je bilo sa plavim patlidžanom. Znači imala sam mušteriju koja je godinama, Tanja napravi plavi patlidžan, napravi. Ja kažem, pa samo zbog vas. Ma kaže, napravi pa će to da ide, ništa se ne sikire. I stvarno je tako bilo. Jednog vikenda sam ispekla, donela. Svi su se oduševili i to je to. To imamo takođe i dan danas, plavi patlidžan, ali nije samo običan plavi patlidžan. Šta tu sve ima? Pa plavi patlidžan se griluje ili peče u rerni, onda se čeka da se ohladi i kada se ohladi luči se kao i crvena lučena paprika. Beli luka, peršun, maslinovo ulje, so i sirći. Eto, to je to. Specijalitet na jednom mestu. Jest. Vidimo kelj. Takođe, prokelj. Imamo i šarenu salatu. Prokelj se sprema na jedan jednostavan način. Blanšira se. Jeste, blanšira se. Mora da se posoli kada se blanšira i da se doda malo sirće, jer malo teže upija kiselinu. E, posle se naravno dodaje kada se ohladi, kada se ocedi, beli luka, peršun, isto maslinovo ulje, so, sirće i to je to. I to je to. Da. Dakle, sve je vama jednostavno i lako kada vi spremate. Sa ove strane naše to nije tako. Da. Šta se najviše prodavalo u vreme praznike? Dakle, pred Novu godinu, Božić, Srpska Nova godina? Za Srpsku Novu godinu nisam bila tu, za Božić i za Novu godinu sam bila. Pa gledajte, najviše su išle lučene paprike, meksička salata, to jest, ja je zove meksička, ali nije ljuta zato što puno deca vole tu salatu. Ali čim ima kukuruza i taj crveni pasulj, to je to. Jest. I eto to. Šta sve ide u nju? U meksičku. Ide crveni pasulj, ide kukuruz šećerac, prazi luka, crni luka, sveža paprika, peršun, so, sirće, maslinovo ulje. Divno. Zdravlje na jednom mestu. Pored toga imamo... Ja mislim, evo sad ne mogu tačno da izbrojim, ali jedno 10 vrsti paprike. Ima sa kupusom, ljuta, neljuta, peglana ljuta, peglana slatka, barena slatka sa medom i sa jabukovim sirćetom, paprika iz turšije, feferonice. I eto, to je to. Imamo šarenu salatu. Šta sve ide u šarenu? U šarenu salatu ide, boga mi, dosta. Ide zeleni paradajz, krfijol, šargarepa, kupus, paprika, crni luk, krastavac, ma svašta, 300 svašta.
Malo pre smo spomenuli praznike, kada kažemo Nova godina i Božić, pretpostavljam da ni jedna kuća ne može da prođe bez podvarka ili, na primer, sarme, tako da pretpostavljam da se tražila koja glavica kiselog kupusa više, pretpostavljam. Da li je kiseli kupus dosta skuplji nego prošle godine? Jeste, zato što mu je cena bila visoka i baš je bila visoka. Onda smo i mi malo cene podigli, ali ne ono drastično. Koliko je kiseli kupus? 250 dinara kilogram. Dobro, po celoj pijaci je ta cena, tako da vidimo i alevu papriku po njemu. To je ono što me oduševilo. Opet želite da približite ljudima na lepši način taj proizvod. Da li se ljudi sada u ovom periodu više okreću zdravom životu i zdravoj ishrani? Pa da vam kažem nešto, da. A što ste rekli za glavicu i za sarmu, ja sam više prodala gotove sarme nego glavice da bi ženice same spremale. Znači imala je posna, mrsna sarma, suva paprika, isto tako. Najveća i sigurno najpoznatija beogradska pijaca Kalenić smeštena u središtu najmanje gradske opštine Vračar. Nalazi se na uglu ulice Njegoševe i Maksima Gorkog. Izgrađena je 1926. godine na Kalenićev guvnu, jednom od brojnih zadužbina predratnog beogradskog bogataša i dobrotvora Vlajka Kalenića. Ovo je najbolje snabdevena i najpopularnija pijaca u prestonici. Na njoj pazare ne samo stanovnici Vračara, već i oni iz drugih dijelova grada, a u dane vikenda čak i oni sa Novog Beograda i Zemuna. Zakupci tezgi su pravi poljoprivredni proizvođači, a prodajno mesto na pijaci Kalenić redovno se prenosi sa kolena na koleno. Pijaca je poznata po kvalitetnoj ponudi voća i povrća i mlečnih proizvoda. Tokom 2016. godine počela je rekonstrukcija pijace Kalenić, u okviru koje su izgrađeni novi lokali, a na pijačnom platovu postavljene su nove pijačne tezge i za bokseve za cveće. Kapije, arhitektonska zgrada sa početkom 20. veka, su obnovljene. Dobrodošli u Savet nutricioniste. Milijana, dobar dan. Dobar dan, Tamara. Kako si danas? Pretpostavljam odlično, čim si bila na gradskim pijacama. Jesi, Tamara, uživam sada na gradskim pijacama. Promenile su se opet namirnice koje su tamo. Obožavam i ovo neko naše domaće, a nije domaće, južno voće. Tako da zaista mi je ugodno. Mnogi na pijaci donose kivi. Sad ne znam da li si primetila, ali kažu naš srpski domaći. Još malo će biti banane, jedna poljoprivrednica iz Barajeva je takođe zasadila, tako da ima i rod banane. Šta ti misliš o tim stvarima? Moram priznati da verujem što se tiče kivija. Ja kući zaista imam veliku količinu i sad moramo da se potrudimo da ga pojedemo ili da ga obradimo na neki način zato što će da nam propadne. I baš sam se iznenadila. Zaista kivi kod nas jako lepo rađa. Nema prirodne neprijatelje što se tiče insekata, tako da kod nas apsolutno ne mora da se tretira. Čak sam čula da postoje plantaže, što je zaista odlična stvar. Sada su bukvalno proizvodi koji su već u prelazu kao organskim, tako da vidim veliku prednost u tim proizvodnjama. Šta kivi ima od benefita što se tiče voća? Tačnije, da li ima neke razlike u odnosu na neko drugo voće koje ga ima u Srbiji? Kivi u sebi sadrži ogromnu količinu dijetnih vlakana koji pospešuju rad creva. Kivi je jedna od namirnica koja zaista ne smete pojesti u većoj količini ukoliko imate problem da vam stomak veoma brzo radi. To je njegova prednost zato što ljudi koji imaju problem sa opstipacijom treba da ga jedu u većoj količini. Sadrži ogromnu količinu vitamina C i onda je prednost tog kivija koji se kod nas proizvodi to što nema onog transporta koji će do pola uništiti te mikroelemente iz hrane. Ja uvek kažem, pijace su te koje nam jedino
sigurno garantuju da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Tako je. Kiwi je zaista dobra namirnica zbog toga ako se kod nas proizvodi da će zadržati više tih mikroelemenata. E sad, šta je dobro takođe kod kiwija? Dobro je to što ima tu zelenu boju. Znamo da su jarke boje u stvari antioksidansi. Osobe koje ne vole zeleno lisnato povrće će nadoknaditi te zelene antioksidanse iz tog zelenog povrća kiwija. O tome, Milijana, nikad nismo pričali. Šta je to zapravo antioksidans i koliko je on značajan za naš organizam? Veoma je značajan. Antioksidansi su mikroelementi koje naše telo čiste. Mi zaista unesemo dosta toksičnih materija što hranom, što udisanjem, što samom prirodom hranjenja u našem organizmu. Znači, mi u našim normalnim prirodnim procesima oslobađamo neke supstance koje prosto moraju da se izbace iz našeg tela. Antioksidansi u stvari se vezuju za te toksične materije u našem telu. Te toksične materije često nazivamo slobodnim radikalima. Prosto ti slobodni radikali, zašto su slobodni? Zato što se teško vezuju za bilo šta u našem telu i onda se na taj način teško izbacuju iz našeg organizma. I zbog toga su nam potrebni ti antioksidansi kako bismo vezali te toksične materije i prosto ih izbacili iz tela. Ako to ne radimo, u našem telu se te toksične materije nakupljaju i naravno mogu da naprave raznorazne bolesti. Ja kažem, kancer je u stvari posledice svih tih silnih nagomilavanja loših materija u našem organizmu. Da li trebamo da budemo umereni što se tiče konzumacije kiwija? Naravno, kiwi u sebi sadrži proste ugljene hidrate. Kiwi, kao svako drugo voće, treba da baziramo jedan, eventualno dva obroka u zavisnosti koje smo telesne mase, u koje smo starosne dobi. Preporučljivo je u suštini od nekih 150 do 300 grama voća u toku dana, tako onda i kiwi treba ograničiti. Pomaže u proizvodnji, da li je teško da postignete sve, pošto vidimo imate, nema šta nemate, rekla sam i na početku, imate pihtije, imate još neke specijalitete, šta se to nalazi kod vas na tezgi sa strane? Sa strane se nalazi pihtije, nalazi se sprža. Šta je sprža za sve ljude koji ne znaju? Pa sprža je proizvod od čistog mesa. Znači, meso mora prvo dobro da se skuva, i onda kada se skuva, odvoji se od onih krupnih kostiju i onda se prži sa prazilukom, beli lukom, sušenom paprikom, dodaju se još koji začini i to je neko starinsko, da kažem, naše jelo kada su naši nekad klali, pa ostane glava, šta ja znam, i onda se od toga pravi sprža. Ali ja je sad malo pravim na moderniji način. Na moderniji način. Yes. Da li je teško kombinovati moderno i tradicionalno? Pa može. Može da se, da se napravi, da bude moderno, a tradicionalno. Tako je bilo i za sarmice. Svi prave nešto, orahe stavljaju, golice i šta ja znam, te semenke. Ja ne, ja se držim tradicije, luka, šargarepa, pirinač, peršun i to je to. A kako ljudi reaguju konkretno na te gotove proizvode? Odlično. Odlično. Šta se najviše kupuje? Pa kupuje se najviše sarma, kupuje se punjena paprika. Videli smo punjenu papriku i to je sušena punjena paprika, ali tako? Jeste, leskovačka sušena paprika. Da li je najbolja leskovačka? Pa jeste. Da li je ova paprika leskovačka? Jeste, sve. Sve, zato što je im je. Šta ona to ima što druge nemaju, na primjer, paprika iz Vojvodine? Pa nije, nije puno vodena. Znači, verovatno je i do podnevlja i šta ja znam, ali bude suva, ne pusti puno vodu, što je najbitnije, i ajvar kada se pravi da bude suva paprika, da ne bude vodena, jer kada je vodena ne može da se uprži brzo ajvar. Ajvar isto sa leskovačkom? Jeste, naravno. A kada se osvrnemo na ovu divnu pijacu, vidimo
divni susedi, divne vaše komšije. Ja se uvek osjećam mnogo lepo na ovoj pjesmi, ne samo na ovoj, nego na mnogim beogradskim. Ali ja kažem, ovde se osjeti ta duša cijele Srbije. Kada želimo da osjetimo mentalitet nekog naroda, onda idemo na pijacu u bilo kom gradu, ali Kalenić je važi za jednu od najstarijih pijaca, ali i najskupljih. Da li se slažete? Jeste. Najskuplja je pijaca, a i najstarija pijaca. Zbog čega je najskuplja? Da li je taj kvalitet koji Kalenić drži uticao na cenu? Pa da vam kažem nešto, možda sad sam se našla u mat poziciji. Imate gde je baš skuplje, a imate negde gde je baš ono i jeftinije, mnogo jeftinije nego na nekim drugim teskama. Ali bije nas loš glas da smo najskuplji. Ali i najkvalitetniji, kažu. Mnoge poznate ličnosti kupuju upravo na Kalenić pijaci. Koga biste vi izdvojili? Pa evo, ja bih izdvojila Gocu, suprugu od Miroslava Ilića, moja je mušterija, i nažalost pokojnu Marinu Tuckovać. Znači, bila je godinama kod mene, pazarila, spremarala sam joj i cateringe i tako ponešto, ali... Šta je Marina najviše volela? Najviše je volela od salata pečenu papriku, barenu papriku, peglanu papriku, cveklu i redovno je uzimala sarme i kuvani paradajz. Kuvani paradajz je izuzetno zdrava namirnica, zato što znamo da... Paradajz je ispuštao likopen tek zagrevanjem, tako da možemo preporučiti kuvani paradajz sa vaše tezge. Šta biste vi još preporučili? Naravno, sve je lepo, ali nešto što je posebno, što vašu tezgu izdvaja od svih ostalih. Joj, pa ja ne mogu da izaberem, kad je meni sve lepo i sve mi je ukusno. Znači, kad radim nešto, ili radim ili ne radim. Znači, eto tako, ali sve je dobro. Šta vas pokreće? Da li ljudi na pijaci? Da. I ljudi na pijaci, i mušterije, i ja jednostavno ne mogu da sedim. Kad neko nauči da radi, onda radi čitavog života. Ono što takođe izdvaja pijacu od marketa, to je ta svežina proizvoda. Kada vi spremate ove proizvode da biste doneli na pijacu? Pa ovako, cvekla, šargarepa, meksička salata, plavi patlidžan, prokelj, pečena paprika, vitaminska... U vitaminskoj imamo cveklu, šargarepu. Jeste, i beli luka. Znači, to se kuva dan za danom, jer to ne može da stoji, nema konzervans, nema vinobran i to ne može da... da odstoji dugo. Ja moram da vas prekinem, nastavljamo, ali moram da prekinem zato što je gospođa upravo rekla ono što ja govorim u svakoj epizodi, da je pijaca upravo jedino ta koja vam može garantovati da proizvod od naših dragih proizvođača do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Svaka vam čast. Jeste, dušo, znači... Teško je to postići. Pa, teško je postići, ali mušterije imamo dosta koje imaju malu decu, ne samo malu decu. Pa ne bi trebalo da trujemo nikoga, kao što ne bi želeli svoju decu da trujemo, tako i decu od mušterija. Tako da, eto, to je to. A u ove druge proizvode, kad neko pita je li ima konzervansa, ne mogu da kažem da nema kada ima. Ali u nekim normalnim količinama, znači moja deca prvo jedu, moji unučići i naravno kažem da ima. E sad, kad se neko folira, on može da se folira. Ja se nikad nisam folirala i znači uvek volim iskreno da kažem. Dobro, ne mogu ovi proizvodi da opstanu ako nema konzervansa. Nekada je moglo, kada i zemlja nije bila zagađena, kada i vazduh nije bio zagađen. Ali to nisu bile, na primjer, paprike ovako kvalitetne i dobre. One se u samom startu jeste da se prskaju i sve to, ali verovatno ljudi znaju šta i kako treba da se isprska da može da opstane. Ja moram da vam se zahvalim na ovom divnom razgovoru, na ovom gostoprimstvu, ne samo vama, nego svima ovde na Kalenić pijaci, da obećam da ćemo doći i posetiti vas naravno i u narednom periodu i za kraj da poželim srećan rad i lepu prodaju. Hvala puno. Hvala vama. Hvala i vama što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz nekog novog poljoprivrednog proizvođača. Do tada ostanite uz program naše televizije. Prijatno.